Poštovani predsedavajući, poštovani ministre, pa u mom predlogu i predlogu gospodina Stefanovića je rešenje koje je trenutno na stazi, aktuelno je po pitanju investicionog održavanja. Po sadašnjim zakonskim propisima, onaj ko izvrši investiciono održavanje, to mora da učini u skladu sa dogovoru sa zakupodavcem, da se uradi premer i predračun, da u skladu sa tim premerom i predračunom on izvede investiciju i onda se ona priznaje u ugovoru o zakupu, koji, cena zakupa se umanjuje za tu vrednost koja je prikazana računima validnim. I ja sad ne vidim nijedan razlog zašto mi uvodimo nove institute i uvodimo nove procedure kojima će se procenjivati neka nova vrednost investicionog ulaganja, čak do 25%, kada imamo postojeće rešenje koje na jedan bolji način tretira to investiciono ulaganje. Zaista dolazimo u sumnju da se to radi za nekoga i zbog nekoga, a mislim da je to potpuno nepotrebno. Ako imate proceduru koja je do sada postojala, koja je to tretirala na jedan način, zašto se uvodi nov način koji je lošiji, koji uvodi jednu novu arbitrernost, potpuno nepotrebno? Ako imate prvu procenu veštaka koja je urađena, na osnovu te procene veštaka urađena investicija u skladu sa premerom i predračunom, zašto sada ponovo uvodimo gradski zavod za procenu, uvodimo u ovaj zakon, da on sad ponovo vrši procenu? Mislim da je to nešto što baca dodatnu sumnju na ovaj predloženi zakon i nikako nije u skladu sa procedurom jedne tržišne privrede, jer ako je jedan ugovor u tržišnoj privredi bio validan pre godinu dana i pre dve, zašto danas nije validan i zašto moraju da se menjaju uslovi pod kojima se procenjuje neko investiciono ulaganje? Hvala.